Zdravo dragi ovnovi, dobrodošli u vaš horoskop za 2026. godinu. Ovo će biti malo duži video i najvjerovatnije ću ovaj horoskop podijeliti na dva videa. Imajući u vidu da će ovo biti i veoma značajan uvod za to šta nas očekuje u narednoj godini. Dragi moji ovnovi, kada je reč o 2026. godini, 2026. godina je početak jedne nove ere, početak nečeg novog. Definitivno jedan od bitnih aktera jeste horoskopski znak Ovna. Ja sam horoskopski znak rođena u horoskopskom znaku Ovna i znam da od nas sve počinje, da smo dakle mi pokretači nekih promena, da kada se ide napred, da smo mi neko ko nešto inicira. Prema tome, ovo, imajući u vidu da će se Saturn i Neptun nalaziti u prvoj kući, odnosno u kući znaka Ovna, definitivno se pokreće nešto novo. Naglasak je na nekim novim tehnologijama, imajući u vidu da će Jupiter ući u znak Blizanaca, dakle nove tehnologije koje će nam doneti toliko toga novog, naročito kada je reč o prenosu informacije, o načinu učenja, o komunikaciji. Imam utisak da će dosta biti istraživanje na temu ljudskog mozga i da ćemo mnogo toga saznati o nama i mogućnosti šta mi možemo u stvari da uradimo, koliko je naš mozak moćan, pa čak da se to nekako, da se to možda iz imaginacije pretvori u nešto vizuelno. Dakle, u narednoj godini, odnosno u narednom periodu, imajući u vidu da je početak jednog, da kažem, jednog novog perioda, doći će do velikih kardinalnih promjena kada je reč o tim novim tehnologijama. Ono što je takođe bitno da se severni mesečev čvor seli iz znaka Riba u znak Vodolija. Ako želite da budete uspješni u narednom periodu, veliki naglasak je na tome da budete član nekih udruženja, organizacija, da radite za dobrobit čovečanstva, da radite za dobrobit drugih ljudi. Ono što radite, nemojte razmišljati o tome da sad radite nešto da bi se vama nešto vratilo, ne, nego da radite zato što želite da drugim ljudima pomognete. I to će vam se itekako pozitivno vraćati. Sve ono što radite srcem, što radite ne radi nekih koristi, već jednostavno zato što smatrate da je to dobrobit nekih drugih osoba. Veliki naglasak je dakle na veštačkoj inteligenciji, veliki naglasak je na novim tehnologijama. Dragi ovnovi, kad je reč o vama u prvom delu godine, naglasak je na poslu. Znači, postoji mogućnost da ćete realizovati neke svoje ciljeve koje uopšte niste mogli da verujete da će se to realizovati. Nešto što ste do sada vi razmišljali, o čemu ste razmišljali, o čemu ste maštali, velika je vjerojatnoća da će se to realizovati do 18. maja, tokom jula, juna, avgusta. Naglasak je na vašem emotivnom životu, deci, novim projektima. Vi ćete uživati u ovom letu. Ali moram da naglasim da od jula do decembra postoji biće dosta obaveza, doći će do nekog preispitivanja. Veliki naglasak je takođe i na zdravlju. Morate povesti računa o svom zdravlju u ovoj godini. Mi ću vidjeti da će se Saturn nalaziti u prvoj kući. Kao ljudi kažu, Saturn nam je u prvoj kući, jao, to je strašno. Ne, ukoliko vi znate na šta vi trebate da obratite pažnju, pa ukoliko vodite računa o svom zdravlju, ukoliko vodite računa o sebi, to što se Saturn nalazi u vašoj prvoj kući ne mora uopšte da znači nešto negativno. Sa druge strane, kada se Saturn nađe u prvoj kući, vi možete, kao što sam rekla, da realizujete sve ono o čemu ste razmišljali u nekom prethodnom periodu, da realizujete vaše ciljeve, da ostvarite svoje želje, ako ste zaista radili u prethodnom periodu na realizaciji svojih ciljeva. 17. april, mlad mesec u Ovnu, divan datum za nove početke, 26. septembar, pun mesec u Ovnu, kada će vam biti malo jasne situacije, kada je reč o vama, dakle, da li ste na pravom putu kada je reč o realizaciji vaših ciljeva. Sad ću konkretno govoriti o kretanju planete kada je reč o vašem horoskopskom znaku. Ukoliko do sada niste pratili moj YouTube kanal, zapratite me. Ukoliko vam se bude svideo ovaj video, lajkujte ga, komentarišite, podelite na društvenim mrežama. Dragi moji ovnovi, kada je reč o januaru mesecu, naglasak je na finansijama, imajući u vidu da se Uran nalazi u drugoj kući i donosi malo turbulencije vezano za finansije.
27. januara Neptun ulazi u prvu kuću i daje naglasak na realizaciji vaših ciljeva. Polako shvatate da ste na putu realizacije nečega na čemu ste dugo radili, i jednostavno sad je nekako i realnije shvatate neke stvari koje se dešavaju. Naročito se ovo odnosi na ovnove koji su rođeni u martu. 6. i 7. januar, fantastični datumi kad je reč o poslu. Znači, 6. januar kad zimi Venera u 10. kući, 7. januar Venera u konjunkciji Mars u 10. kući. Imate dosta uspeha, pretpostavljam, u ovom periodu. Možda ćete saznati neke lepe vesti kad je reč o poslu, uživate prosto na poslu, lepo vam je u to poslovnom okruženju. Finansije povezane sa poslom, ali ovo može da predstavlja i neku emotivnu vezu na poslu. 20. januar Saturn u 12. kući u sekstilu sa Uranom u drugoj kući daje naglasak na tome da postoji verovatnoća da ćete u narednom periodu, naglasak da ćete u narednom periodu realizovati neke ciljeve koje se odnose na vaše finansije. Dragi ovnovi, februar, mart, april, to su fantastični meseci kada je reč o vama. 1. februar, pun mesec u 5. kući, daje naglasak na vašem poslu. Jasnije će vam biti neka situacija vezana za posao, ali imajući u vidu da u poziciji sa Plutonom i Marsom, možda ćete sada shvatiti da vas neko u potpunosti neće podržati, da neće to biti onako kako ste vi baš očekivali. Tako da znate da je bitan datum kada je reč o vašem poslu 1. februar, ali naravno zavisi dosta toga od pozicije planeta u vašem individualnom horoskopu, ali trebate da budete realni kad je reč o vašim očekivanjima vezano za posao. Saturn 14. februara ulazi u znak Ovna. Od 14. februara, imajući u vidu da se Saturn nalazi u znaku Ovna u vašoj prvoj kući, vi dominirate na poslu. Vi ste, bih rekla, eminencija na poslu. Dakle, Saturn i Neptun u prvoj kući. Fantastično. 20. februar, jedan možda i najbitniji datum u 2026. Saturn, konjunkcija Neptun u prvoj kući. To je apsolutna dominacija, to je početak nečeg novog. Veoma, veoma bitan datum je 20. februar. Znači, naravno da se toga zavisi od pozicije planeta u vašem individualnom horoskopu, to obavezno napomene. Dakle, rekla sam, 14. Saturn ulazi u znak Ovna. 17. solarna eklipsa u Vodoliji u 11. kući, u znaku Vodoliji u 11. kući, i sasvim će vam biti jasno da li imate podršku uticajnih osoba u realizaciji vaših ciljeva ili ne, znači kako se kreće vaša situacija u nekom udruženju, organizaciji čiji ste člana. Dakle, sasvim će vam biti jasnije nešto, da li vas neko podržava, da li vas ne podržava, da li da budete član nekog udruženja, organizacije ili ne. Ali to je vezano iz ovaj 20. februar, kada kažem, to je jedan fantastičan datum kada govorimo o vašoj poslovnoj karijeri. 26. februar do 26. februara do 20. marta Merkur je retrogradan u 12. kući, malo će nešto ići usporeno, ali u ovom periodu ćete verovatno i dosta raditi kako biste realizovali neke svoje ciljeve, možda će doći do odlaganja nekih bitnih putovanja koje su vezane za realizaciju vaših ciljeva. Pošto je ovaj video zaista dug, dakle, ovo je kraj prvog dela kada je reč o vašem horoskopskom znaku. Pogledajte drugi deo koji se odnosi, dakle, horoskopski znak Ovna. Ovo je veoma bitna godina, dragi Ovnovi, za vas, dakle, početak nove ere i novi početak kada je reč o vašem identitetu. Vidimo se uskoro u drugom delu.